dragi naši, dobro i prekrasno jutro. Pitate se ponovo kuće, opet. Da, u 6.57. Da. Idemo, danas je 9.05. I idemo što na redovite vježbe sa malim. Jeste. Kao što bi rekli naši susjedi, 9. maj. Tako je. To je to, ljudi ti moji dragi. Da, malo da po... Malo... Idemo pješke i tramvaja. Da. Onda na tramvaj. Da ćemo vidjeti ko radi na estradi kada imaš vreće ili baš ako imaš budemo. Ajde. Hoćemo i to ćeš dobiti malo, ćeš rekao vam je jučer, da. Hoćemo i vidjeti. Sad ćemo mi vidjeti šta se zbiva u našoj firmi. Pokucaj, reci di si druže. Imaju zastavu, šta je to, 100 godina? Ja sam dobio, da. Aha. Kaj je to, 100 godina čistoće, kaj slavite? A ne slavimo, to oni slavi, ne 100 godina. Pa čekaj, a pa daj, di je cuga, di je šta? Priče, ja sam da se zavesao nekaj, malo 200 godina. A šta, pa daj onda. Čuj, daj onda nešto. Hvala, drugar nema vode. Pa smo donesli malo vode. Da. Eto ljudi, bili smo u reciklažnom. Po naše vrećke. Koje dobro vrećke. I je sad mirna konačno. Da će i on posla, pa će vidjeti šta je. Ali radi nešto ne, je bilo pa pisano. Rekao je jučer ovaj... Radi unapređenja sustava. Da, pa rekao je on jučer da svi dobivaju. Svi. Da je čistoća kao navodno odobrila. Da svi koji dođu, da nema veze, ja su bio 4 puta ili 3 puta ili 2 puta, da svima da sad cijele radi ovdje. A onda posle kad se to sve smiri, kad se vrati u kontekst, da će onda opet ići na 5 mjeseci, da. Pa ne bi ti ja lago čuo. Pa ne, pa šta? On mi će bi je to rekao, kad se zna, ja sam bez veze najviše. Zapravo kad sam išao kod mame, kad sam išao. Ne iću. Prekuće, da. Ja znam da sam Saroj pokazio. I onda veli Saroj, kao pokaži i ja sam tako. Eto ga, uglavnom idemo, bile, sad ćemo vratiti u reciklažnu, po vrećicu. Da, popodnevna šihta će možda biti mrvica drugačija. Nadamo se da danas stiže panel. I to sve i trebao bi još jedan stativ koji bi to podržao. Stić. I tako. Glava panela drugačija nego što je, da. Što mi stative doma imamo. Da. Tako da ćemo mi snimati. Glava panela je na navoj, da. A mi imamo one, ali baš na navoj, a mi imamo one što se, mogu se mijenjati stavci, ali ne može se glava. Da. Pa možemo mi svoju glavu skinuti. I odaj šuti. Da. I tako. Idemo to redovito na vježbanje. Da. I to je to. I to je to. Malo spava momentalno. I eto, čuli smo se ukratko jučer s odvjetnikom. Naša komšinica je isto uzela odvjetnicu i sad čekamo
šta bi bilo dalje. Da. Uglavnom to je to, nećemo sad danas da, više, je danas, koliko neće. Smo mali, danas nećemo pričati danas više o tim stvarima. Da. Neće, ja više o njoj, ja više. Više. Uglavnom, da se malo i do batinja vratimo. Da, morat ćemo. A gledaj, ne znam, možda se prošećemo pa podignem te panele. On je 8.15, 9. Ne znam, čak mislim možda malo gode s baki. Pa onda ja i ti da se spustimo po panele. Pa to bi mogli, da. Uglavnom, dok se budemo vraćali, malo i dobije baki. To se kući vraćamo. I zapravo vraćamo. I mi idemo bake, pa usput nešto pojedimo i to. To se kući vraćamo, probudimo pol jajce, cijelim putem rotirke nam svijetle. Pa daj, šutiš. Kad se kući vraćamo, probudimo pol jajce, cijelim putem rotirke nam svijetle. Otvrženo kapiju, dolazim u pratnji naših dragih lijepih plavaca. Daj šuti. Otvori bocu plavaca, da se napijemo. Da budemo lijepo i veseli. Daj šuti. Možda neko krpne i za našim stolom. Biće para kao blata. Daj, ajde pesam. Oni bi rekao fakat krkno. Ko onda je ministar, on? Iz Kumova. Ajoj, daj. Ja. Dobra jaja, dobra. Sedam para. Daj šuti, šta da šutim? Jel dragi Bog napravio ženu i muškarca da prave, da tucaju djecu sve? Da, ali ovak sad baš... Ja, pa to svi znaju. Da. Svaki muškarac ima čekić. Da, ne moramo se šaliti malo. To ću tako ide. Da. To ti tako, draga moja, ide. Ajde, golf, deri ga, ajde, tere. Uđe se unutra i onda se odledam. A gdje moja ljubav? Je. To je tako. Imamo sad videa, imamo sad sve. To je to. Eto. Sad si ti dobila vrećke. ZG vrećice. Da. Pa kad mi idemo patrologiju da shvatno rješava? Pa možemo... Da danas uvijecamo ovamo tamo, pa sutra u komadu. Da možda malo jednog, ne vučemo se sobom. Pa nemaš kaj, ide samo do svoje župe. Opet pita dozvolu da se mogu vjenčati.
da se župnik slaže da se mogu vjenčati u drugoj župi. Kod ovoga matičara moramo, matični ljudi, matice, da rodi one zeleni, da nemamo ovoga, da smo slobodni jedno i drugo od braka, da nemamo kužiška noću reći. Da, ja imam prije tebe trojku. Ma ne, trojku. Dobro, ajde, ti odmah ovoga. Da, ja imam. Imam. Daj, šuti. Imam. Pa tak je rekla ženska. Da, dobro, zedam, da i sam pustiš malo. I mislim da je, ali sve nesim, ja mislim, čak da mislim, moram još jedan pogledati da njihovoj stanici dokumente za vjenčanje i onda da točno ne znam šta trebamo i koliko ne smije biti stari. Ja mislim da je čak i manji, da. Znači sad ako vadimo, morali bi, sad je 6, 7, 8 mjesecu bi se morali vjenčati. Jer ne smije, mislim da se ne smije starije od 3 mjeseca biti ovaj dokument šta je. Pa ne znam, onda ćemo u 9. Onda jedino možemo u 7, 8, 9, da. Ne, 6, 7, 8, ako u 9. vjenčanje, onda u 8. moramo najkasnije izvaditi sve dokumente. Da. Da. Ljube, a gdje si ti u kameri? Ja tebe ne vidim. E, tako vidiš. Eto ljudi, ako Bog da, budete vidjeli uskoro i našeg novog člana obitelji koji će nam pomagati pri snimanju videa. I to je to. Joj, sad ne znači što trebam raditi. Ta je ljubav. Ništa, možemo tamo... Možda sjesti. Ne znamo kad je sjeti. Pa sad se sjetila. Pa mogu ja malo i stajati, ne moram ja sjeti. Pa nisam ja pensicu 100 godina. Ja sam dečko. U najboljim godinama. Ja sam pravi dečko. Četvorka, peta četvorka. Čekali smo da fermentira. Samo ono čekali. Ti bi morao ponovno do onog zvata pitaš hoće li, zapravo da njezinog muža pitaš hoće li ti biti kum i hoće li još, jel Dora je pristala, ali da li dalje ostaje kod toga da pristaje da bude kuma. Ali došlo vrijeme da se izmenimo. A onda bi trebali ovoga, trebali kupovati prsten. Bude ti ga tva dole kupila. Da. Ne znam šta bude čuva. Evo nam drugi tramvaj. Vidimo se na Britancu. A 12. Da. A to je ovog sad. No.
7:14. Za sat vremena imamo terapiju. Je teško za jarca kad... A dobro, budi se druga. Trebaš trama i nema. A nemaš, šta? To je tako. Ja ti povednije pred nosom, a onda drugog nemaš. Čovjek, više od 20 minuta, mislim. To je tako. A to je tako, draga moja, kaj ti mislija. Pobjegni, tramvaj, pobjegni. Sad nešto ide. Šta je bilo? Mislim da. Mislim da. Mislim ne. Mislim da. Vidimo se na Britancu. Gdje? Spremna. O majko mila, kam se ovom žuri. Kajmo je. Kajmo je cel. Prođeš. A, vidim već. Čekam, imamo vremena. Dobrih pol gure. Tak da možemo, ko u mirovini. Ipak nam je danas prvi dan u mirovini. Jedno mi drugo. Lagano, slagano. Što bi ove rekli, mešar guzi. Eto, vidiš što će djele ovo objava. Cijela i na. Znači, jedan put po djetri, ovi ti daju dva paketa. 10 vrećice, ali koliko je unutra? 10? Po 10 litri. I makar mi imamo i kažem, ideći tjedan bi trebali do Zagrebačkog, da ima mali ima pravo povoditi za njega. A ćete ljudi vidjeti taj vlog. Vidjet ćete sve, gdje smo, šta smo, šta radimo. Kaj si trudno? Jesu. Makar nam se ja nije budio. Da mi je kava krivo sjelo. A nisam mi nagro pila. Ne, da tada želim si. I zato. Ah, Bože moj. Ah, Bože moj, a šta da sad drugo reći? Lijepo, lako. Aj, došlo vrijeme. Da se živim ja. To ti tako je. Da, da, tako da ćemo mi ići skupljati papirče, dokumentaciju i da te registriram na sebe. Da kupujem novo vozilo. Da šuti! Rabljeno, a? Da. Vrata na putu, pazim. Da. Da kupim novo rabirno vozilo. Nisu plaćali. Tako je vrata od pekara, da. Čuj, koliko si prešla kilometara? Da šutim. Ima 120.000. Ali ti si ono, ohoho, po godinama. Ko je, 89. godište, uff. Da, ono tako stari je bio, skoro 40 godina stari. Više ne vidite ništa da je. Ali vidiš da ja kupujem takva vozila.
Ja i daj, molim te. Pa da. Je, je. A tebe opet... Da prebudimo. A kam ti juriš? Imamo, kažem, pol sata, sad je pol. Pol sata, pol osam, 28. Dobro. Otvrženo kapiju, bar se očeraš. Ne do mene ne moli, taj vešo. Je, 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 da, da. Točno osjetim koliko se smršavljaju. I mi hlače spati. Kupi remen. Remenče, kupi remenče. Ma kaj ste. Dobro ti izgledaš. Ako hoćeš, bomo mi poradili na drugom etapu. Da imamo dva pjevača. Ha, ha, ha. I kada pjevaju u duetu, ima da pjevamo. Da. Makar sad, voleo bi da dobijem curicu. Baš bi volio. Ide već koji stiže polako žute kante. Aha. Je, je. Gdje ćemo mi staviti svoju? Da, da. Pa ispod kasnića. Ma, hoću, da. Neću bok tući ni u stan. Znači, ono, ispred svojih vrata ću se staviti, tak da ono. Pa nemaš gdje više, ili nam vrata ulična, nemaš više gdje stavljati. Sve je puno. Znaš kaj, gdje ću ja metim ti ispred svojih vrata, tak da ono, nema mi stol, pa ću moći svako jutro i kavu popiti. Daj. Šta ima veze? Tak da ono. Šta ima veze? Lijepo ja spijem s kavicom. Dobro. Imaće pult ko naplatna kućica. I ko hoće ući u naš stan, mora dati 10 eura. 3,8 eura, 30 eura. Da. I to je to. Malo si bili da je spavak. Jeste. Ja to pošto spavao sad. Kad će biti? Sine, ja se upalit. Da. Znam ljudi da smo vam dosta dosadni sa centrom Goljakom, ali Bože moj, moramo to snimati. To je dio našeg programa, ne? Jedino kaj ćemo uvijek nešto malo pred kraj izminjivati će se po panel, pa će se ići po ovo, pa će se ići po ono, pa će tako biti te završnice, te tako napravljene. Da nije stalno običajna ruka. I eto, radi se punom snagom, imate videa za sada. I uživajmo. I to je to. Baš me zanima kak će Robi snimat našu svadbu. Baš me to zanima. Baš. Kad je rekao Danijela da nije ti tak trebalo snimati, da je mali trebao biti fokus, sad ćemo vidjeti kakav ćemo mi fokus biti. Pa dobro, on je nekako konsni. Evo, šef se probudio.
Ne spava. A gdje imaju Duda? Tu kod njega. Aha. Maka sam je jer znaš da vam svaki put. A bo. Spremi Dudu van. A čuj, Bože moj. Jer je. Jer je to tako vam. Spremi Dudu van pa boli da. Bude pokraj njega. Aha. Da ustavim u njegu. Je, isto je. Nego da bude izgubljena. Da, isto, isto. Ne, ne, viš protiv. A čiv. To su ti životne tematike. Ipak ti nije to dijete, nije to čovjek. Do čovjeka još treba doći. Da, bude. Dijete. 3, 6, 9, 12 godina. Onda će nešto znati. Pa kad počne u školu. Pa mali čovjek, da. Pa kad počne u školu, pa. Mama, znaš, ja nisam kriv, ja mama, tata ovo, tata dođi mi u školu brani. Tata, ovo, tata ono, tata, ja bi ovo, mama, ja bi ono. Ja ću ga vidim kako, kakav će. A dobro, sva djeca su ti isto, ne mreš tako. Sva djeca su ti isto. Tako da. Svako djete, oho, idem ja u to. Moram dat gasa. Gasa. Tako da on. Gasa, gasa. Daj gasa. Idemo mi uskoro, daj gasa. Doćemo mi kod Marija. O, just Mario. Šta ima Mario? Sunce ti Bog i Bog te podario. Je. Da, bete, to ti tak ide. Evo nas ljudi na goljaku, kao što smo rekli, stižemo na vrijeme. Stižemo na vrijeme. Ajmo se. Recite šefe, šta vas muči, ajde šefice otvara vrata. Da. Evo da. Dobro, odim tamo otvori vrata. Ajde. Uviđenja, ugodan dan. Uviđenja. Što mi to stalo škrebeći pod potačima, uopće mi. Nije jasno. Eto. Ne moram imati jako vas. Ajmo gumu, idemo. Gumbomat. Eto ljudi, mi smo gotovi s goljakom, moja supruga je malo zasta iza mene. Ne znam, ajde, kaj? Koga? Koga? Kaj si ti tako? Ponašaš, kaj je sad? Niš. Pa daj se snimit malo. Eto, ljudeki, krenuli smo. Sad ćemo vidjeti koliko je sati. Vidimo, ćemo probati robije povući. Da to povućimo, malo ostavimo kod bakiše. A onda nas dvoje odnesemo to gore kaj trebamo.
se pomakni se, da. Da auto prođe, makni se guga. Sad ćemo vidjeti sve, kako gdje je kut. Da ću ja moj izvješće. Ajmo, izvješće Hrvatskog autokluba. Ništa, dobro, izdržao je više nego što je. Pa vidio si i sam po vremenu. Pa kad dobro, smo otišli, ako smo sišli. Pa izdržao je dobro, osim kad su ga zubići bolili. I na kraju se malo pobunio, jer mu je bilo dosta, došao do mene, uhvatio se za nogu i digo se. Kaj ti rekla tetka? Ništa, sve u redu, da je dobro. Pitala je koliko je sad, koliko je star, kaže ima 10 mjeseci, u šestom će navršiti godinu dana. Kaže dobro, to sve super ide. I šta, veseli se kraju vam? Pa ne, nije to rekla, nego kaže, vježbajte ga, s njim vježbajte. A ja kažem, dosta je teško zadrži fokus na jednome. Da. Ne znam šta da ti kažem. Ja znam sve vježbe, ali on tak kak je. A trebalo bi ga pritisnuti, ako pritisneš onda vrišti i onda ispod tebe radi šou. I to je, to su, ne znam. Ne znam šta bi čovjek više rekao, ono ne zna dole sa klincima i to je to. Kad to kada kaže ima trojku, imala se, ali ti je neko drugi odgaja trojku. Ovako je djete odgajaca. 6 ili 7 godina kad nešto razumije. A drugo je potpuno malo djete odgajati. Potpuno. Sad ja mislim, ono što je Unjak dok je zvao da će stita, rekao ja mislim da je to istina. A gle, može biti. Da on svih petera odgojio. A gle, može biti. Ne mora biti, ali... Gle, može biti. Ali pretpostavljam da je. Da on svih njih petero podigo do 7. godine i onda su... I onda je dalje bilo. Lako odgajat. Da, tako je najlakše. I onda ona priča kako ona trojku odgojila, jesi. Ali ti drugi odgojili. Tako je najlakše. Najlakše je, kako kažu, ono, napravi dijete i onda nek se roditelji, nek se majka muči. Ne, zato postoji... Odnosno otac u ovom slučaju. Dobro, da, ali ja govorim sad općenito. Nek se onda majka muči. Najlakše, trebaš ti biti je uz suprugu, majku, šta god da je, moraš biti. Ne znaš, ne znam, to sve tako ne... Ma dobro, da sad to... Ne znam. Šta drugo više? Šta bi čovjek drugo više rekao? Tako, mi ćemo da. Sad, ha? Onda do imaš, dobro je. Mi ćemo sada, dragi naši, dok dođemo do trga, polako zatvoriti vlog. Da, vidjet ćemo sad još. Danas bi trebalo dignuti taj panel, nadam se da ako ne bude danas bila tog panela, ja ću odustati. Ne da mi pa se... Pa ne, pa ne možeš prije nego što on dobije mail od čovjeka. Ne, dobio je mail, nego ga sad treba dopremiti. A isto i oni i ti njegovi kooperanti i to sve, da nemaju nekakav auto i da to sve, nego... Šta ono sad reći? Pa dobro. Eto nas, dragi naši, zvala je baka, joj njena sama ne zna šta bi više. Pa dobro. Pa ovako, pa onako. I sad šta? Šta sad da ja sad napravim? Ništa, da ja pa ne znam. Trebali smo reći da nam... Da, ne može jelo čekat za malog. Ne znam da li ima za malog jela. Mislim, ima
ovoga, ne znam šta je mislila danas malom dat. Ako je mislila da ćemo doći, ja ne znam. Malo će sad biti valjan da dođemo gore, to znam 100%. A ne znam šta je, sve isto i taj robi me stoliko zajebalo s tim panelom, isto. No, ono, dođe mi da mu više šta ga je morao nositi doma, on ga je htio isprobat, mogao je su meni probat moj, a sebi onda kupiti, onda kad ga pukneš, pukneš. Sad ja kužiš više od jedan dana, samo moram biti na toj bazi poziciji da ja njega podim. Kužiš, nemam niš protiv, ali on stvarno basače, pa ja ne znam oći auto imam, pa će ga žena vozi, to će, daj se dogovori s tim kooperantima, nek ti ga neko dofura, metni ga u GLS i vozi ga, joj, to toliko isto, tolika ono, bezobrazluge da desvijet ne vidi. Sad ovako, sad onako, nemoj me zvati prije 10, nemoj me, ono, malo više, ne mogu stanuti. S tim panelom već drmam od drugog mjeseca. I onda kaže, ti si nervozan. Nisam nervozan, čovječe, Bože, život ide. Ja imam jedan put 37, neću više imat 37. Imam će 40. I onda sad iz oko tog panela, daj da to poberem iz zraka. I sad je ovo, pa će, sad kad mi kaže, znaš, onda će već na jednu slijepu, možda će i odjeti, uzmi si ga i zrak, nekada. Nemam ja stalno, ja ne mogu stalno biti u gradu, strgan se. I onda ga mi se neko ljuti da sam dobio eti napad, pa dobro. Jer ja vidiš, nemam svojih pola sata, da legnem na krevet, da zatvorim oči i da se odmorim kod čovjeka. Dobio sam nekako i dobit ću opet. To se čini, jer ja nam svojih pola sata. Ili se ti ljutiš na Ivana, ili se Ivan Dere kružiš, ili na Sara stavno, isto po i onaj dan za sve kom. Bez veze, isto ona ne zna razgovarati sa ljudima. Recite mi to i to je, da li je to uključeno, ok. A čemu poruke kružiš? Ne kužiš, ja idem u onaj dan, ko ne znam šta. Sad me zove, ona ide s tim, ona ide tamo, šta je danas? Šta ide na plac, koju, da ne kažem šta, stalno po tom placu visi. Mi se preselio na taj plac protesta. Samo pa... Možda je nestalo hrani za njega. Nestalo je da je... Samo po tom placu za njega. Pa ne. U subotu ide na plac, pa ide u nedelju, pa daj više presunje s tim placima. Više ludo. Ono. Stalno nešto. Stalno hoda bavulja po tom placu. I onda mi jauče kako je ona potrošila puno novica. Daj se stisni kočnicu malo. Jučer mi je, ja sam kaže, zdrmala 200 eura, 120 za njih. Jučer sam, pa šta, pa kudi ideš u Trvić još kao? Tako sam se ja mako iz njezine kuće, ona je kontrola nad novcem izgubila. Ona troši ono, i onda kaže meni ću dati za malo za mora, nećeš. Nemaš para i to je amin. Nećeš, dati na novaca nemaš. Jebate, ja koji sam osoba sa invaliditetom, kužiš? Dobre. Ja osoba koja sam s invaliditetom, bolje raspolažem s novcima nego ono. Pa je ovo, pa je ono, okej, znam, ali...
Ona sad je ponovo na kafu. Pa će ići u petak, pa će ići u subotu, pa će ići u nedelju, pa da ja ću ti tamo napraviti sobu i budi na placu. Stano na placu. Znači ono, stano s tim placom. Znači neka treba. Ti govoriš s tim svom gospođom, što nemaš, što se nisi i gotovo. Maj, već mi je, znaš šta? Kupi to, platio i gotovo. Majde, više mi je pun kupa. Život joj se sastavljao samo od tog placa. I onda se ljubi. Kogod kad gdje... Da je sve skupo, da je sve skupo. Znaš se da je skupo. A skupo? A šta sam? Još je dobro dok zemlja opet ne prkne u recesu, tako sam ja bilo. Svaki dan sam na terenu. I sad, što najbitnije, ako ovaj nije donesao panel, onda neće nek kaže, oči sutra, opet sutra moramo vratiti na teren, znači, svojih 5 minuta odmora nema. Čovjek je stalno sutra. Ja kažem, ja ću se tek odmoriti kad umrem. Majte. Onda će se odmoriti. Wow. I ona je plac. Samo nek mi kaže nešto da ovo je puno, ja ću stara sama se sad zajebala. Ja kako sam se makao od tebe, ti trošiš po ruskom vodu. Svaki dan ona drma, ja ne znam, dobro, ja jesam potrošio juče novaca i to, ja priznam. I tu su koji krediti i svašta nešto i sad ne znam, šta će biti s tim odvjetnikom, ako će se i njega morat plaćat, naravno, neće ti to čovjek džaba radit, neće se toliko zamarat time, a ne znam. A to je trebalo drugačije posložiti. Prvi krediti, kad su stigli, ne. Ne. Ništa na pola, ne. Deložacija, da. I gotovo. Nego ja idem me spašavati žive glave, ne. I već, ja nisam došao u kuću, tuđe kredite. Financijera, te godinama štedi i ne znam šta i sad šta se desilo, desilo se to da ja sam ja došao tu i sad neće koga, ne znam, rješavam kredit i šta bi se trebalo. I ona nije bila od 2 i ne znam, ko je u Zagreb nek je došla od 2 i 2, boli me briga. Krediti, novci se moraju vratiti, nemamo više te šta vratiti. Ja neću plaćati, neću prći. Ona kad je došla u Zagreb, ona je trebala lijepo vidjeti šta je s tim režimom. Sjeda stol i vidjeti šta je s tim režimom. Ajde, Gordane, idemo. Dum. Koliko ima to, ajmo pola, odi se zaposliti, ne idi sam. I sad bi lijepo bilo, u miru bi živjeno. Samo, kad dođe odmijem, onda ću ja. Idemo. To, napišite njeznoj odvjetnici, novci se moraju vratiti. Kako god se znaju, ja nisam došao u tuđu kuću da sufinanciram nečije stvari. Znači, ona je preuzela kuću, sa dugovima, i gotovo, nemamo tu šta više razgovarati. Ona je uzela kuću s dugovima, mi apsolutno nemamo više šta razgovarati.
život. I neće se više oko toga, oko toga diskutiranja više. Ali me se samo pitam ko je to utužio da mi je. A Kefina sve bi rekla da što gotovo, da nema otkud sam da ti ljubavi. Sad će prije 2017. To je postupno. Da, samo što je to sve novijeg datuma i ti ne mreš ništa. A da je starijeg datuma ti onda možeš dignuti spor protiv njih ili tužbu ili nešto ili to. Da. A sad ovo je nula bodova. Da. Ma nema šta, nego isto ima stara. Pa jebote, pa stalno po tom placu drvaš. Stalno, stvarno. Kad godina da je mora bić na placu. Ti je tvoj plac. Pa dobro, da. Kaj god. Previše, da. Ne, stvarno, ovaj. Kaj god, ono, ja moram ići. Pa ne mraš ići nikad, ne mraš mi ni, više ni ti kuvat, ni ti davat više. Da nisam više obavezan. Da nekoliko sati. Da vidim. Da, 10.37. Ali 20.10. I onda odnes malo, bi onda se moram opet vraćati. Čekaj, 3000 dana po dvije. Ajde. Tako. Aj, oj, mene. Čekaj, prođe ova kolona. Djeca. Učuvi mi. Oh.
Tako se ponašaju jedan i drugi prema tim stvarima, to je toliko, to je toliko slabo da ti je to nevjerojatno. Zašto ti ja kažem sa onim bebizim, to moraš ko na dlanu držati, to moraš ovako, to moraš onako, jer ako to ne čuvaš i ne paziš da nema ogrebotina, ma možda. Ti je fučkat. To su za takvi uređaj. Tako i on. Oni, ja mislim da ni on ni ona nemaju osjećaj. To je samo otišlo bebe, hvala. Pa daj pripazi, makni nešto sa stola, metni na sredinu, metni ručnik, metni kutiju, metni najlon nekakav. Ne bi se to desilo. Onda je meni prigovorio, joj ti si razbio sat, joj koji e pa sad je to vidiš. A meni nije pao sat, ono da sam ga baš bacio. Izmako mi si iz ruke, kome, tebi, meni, nebitno, i pao je. Kad nema ni ručka, jebote ko da mećeš lonac na se. Sada me ćeš lonac na zidu. Ne znam. Pa ne znam kaj da se ti 20 minuta šećem tu, jer šta da ja biš ovaj. To je 37, 10. Ne znam, imam tu pati neki džur. Žiri i gotovo, pa ćemo to pobrati i pojesti taj grah i idem dom. Idem se odmarati. Neće ni vide svaga danas. Šta bude? Dobro, malo ti... Gordana, ja se hoću malo odmoriti. Pa znam, ali malo se ti smiri. Nisam, ja sam smiren, ja se hoću malo odmoriti. Pa znam. Ja se hoću malo odmoriti. Razumiješ od kako Ivan došao, ja čovječe nisam nego da malo odmah. Stalno sam, ili sam za tobom, ili sam za Ivanom, ili sam za pompom, ne znam. Ajde, dečko, daj vodi, to pokoli, nije potres. Gnjezdo. Što bi čovjek reći? Onda mama isto stvarno kad dođe, ona hoda po tom klasiku, daj se više smir. Onda mora mi to gujak neće rješavati, jer sam za njezinu zemlju, sad su mene pak hvalili u to sve. Pa koji vrag jebe? I sad ću reći, sad ću ti to, sad ću ja odnesti, ne da vam Bog više da ja moram ići s jedne strane grada na drugu. Ja s tom zemljom nije, moje vlasništvo nije, niti ja sad imam šta imati. Idi to dole, to je tvoje, idi to raskrči i zdravo. Ma ne, ona sad ne znam, dole nek samo padne
da samo padne cijena. A naravno da će past, jer ovi će htjeti k sebi i naravno da će se rušiti cijena. A kaže, šta će slovom? Pa od javnom bilježniku napravi ugovor, metni na banku i dobro. A ne, ne znam, ne mogu više. Dobro, ali šta je tu, ne možeš pa sad ne, ništa? Pa ne, ali ne mogu ništa, ali kužiš, ono, nemam, ja nemam 5 minuta za sebe da noge odmore. Stalno sam u pogonu. Ljudak i mi se vidimo u idućem videu kad krenemo po planu.